Hvala ti puno. Pa i vama za dva dana. Da. Hvala, tako. Ne mogu da verujem. Kobni september. Gde september kobni? Moj sište ima ide. Mart, pazi. Hvala. Ja vidim ovo. Ja to vas vidim. Sve najbolje. Da te prihvatite Talina, da se malo nađete i da sve bude u redu. Svaka vam čast. Daj da vidim. Čekaj, ovo je februar. Čekaj, izgubit ću nešto. Ovo mi je najlepši skrič. Evo ti Marta. I ovo je dobro. Meni je ovo, vidi ovo. Joj. Da, ali ovo mi je baš onako. Čestitam. Hvala.